Nemam pojma koji put snimam ovo, svaki put kad snimim ispade užasno. Ćao, čao, dobrodošli u još jednu epizodu Plam, ne znam kako funkcioniš u introji. Uglavnom, ovo je po ne znam koji put LPS vlog hashtag 1. Ovo je po ne znam koji put LPS vlog hashtag 1. Pa u ovom videu želim da razjasnim par stvari, da vam pokažem nove LPS-ove koje sam dobila i koji označavaju konačni završetak mog mučenja da pronađem sve LPS-ove koje će mi trebati za drugu sezonu Zmajevog srca i da vas pitam nešto. Hajde krenemo prvo sa pitanjem, pošto verovatno kao pola ljudi neće gledati ovo do kraja. Da li želite da nastavim sa snimanjem ovakvih LPS logova? A sada da razjasnim ono što sam tela. Verovatno se svi već pitate, ali Plam, šta je tvoja maskota? Prvo si koristila onog... Mislim na jazavičara. Prvo si koristila onog jazavičara, pa si onda koristila nešto tamo, pa si onda koristila bla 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 i sad sam stavila ovog LPS-a na profilnu sliku. A na profilnu sliku uvijek ide maskota, zar ne? Nemam pojma šta mi bude maskota. A sada ovi novi LPS-ovi koje sam dobila povlače također to isto pitanje. Uglavnom da, svesna sam da su svi fake, ali stvarno me baš briga za to. Nemam pojma šta mi je sa glasom u ovom videu zato što bukvalno klečim na podu i grkljan mi je nabije na koleno. A kako sam izgubila, to je druga priča. Odnosno, kako sam izgubila svetlo dana. A sad sam izgubila i bateriju. Ok, stvarno ne znam zašto sam ovoliko salty u ovom videu, izvinite. Da, Rozalindu mnogo volim, ali nekako nije dovoljno lepa da bi bila maskota. Ne znam, maskota treba bude neki onako super LPS koji će onako da privuče pažnju gledocima. I iskreno bih stavila ovog LPS-a da mi bude maskota, zato što onako njega baš skoro niko na Balkan LPS tubu nema. Ja mislim imala ga LPS Rainbow Paw, odnosno Rain Coffee LPS. Rain Coffee? Coffee? Gledajte moje serije, ljudi, desperate sam. Pišite mi u komentarima šta želite da snijem za dalje LPS logove i da li želite da snijem dalje LPS logove. Tako užasno, okej. Mislim da je krajnje vrijeme da prestanem. Ćao!